Bela vrata su u kući broj 18. Ja sam u broju 18 jedne beogradske ulice. Kad sam imala 18 godina, imala sam tu čast da sa jednim strašnim macanom vodim jednu emisiju na Beogradu 202. Emisija se zvala Krug 202. Taj macan je slomio srca mnogih beograđanki i šire. I ja sam bila užasno uzbuđena što sa njim vodim tu emisiju i stalno sam pokušavala da mu se dodvorim. Macan je bio pisac, već tada poznat. I stalno sam mu govorila kako sam ja čitala ovu knjigu, kako sam ja čitala onu knjigu. On me je pitao, a jesi ti čitala ovu knjigu? Ja sam rekla, da, ja sam čitala. Pa ti si onda jedna načitana devojka, rekao mi je Macan. Ja sam rekla, oh, sva ponosna, da, naravno, ja sam načitana devojka. On je rekao, šteta. Ja kažem, zašto? A on kaže, pa eto, tako lepa mlada devojka čita umesto da živi. Taj macan se zvao Momo Kapor. Kuća broj 18 pripada Momu Kaporu. I on je odlučio da danas meni da intervju. I još uvek je macan. Šta kažeš, a? Kako sam te najavila? Ma, fantastično. A slušaj, svi su bili ludi za to. Možemo, pazi, toliko mi je to udarilo u glavu i u ušu. Sada? Da. Možemo da ostanemo na ti, ali bez ikakvih intimnosti. Slušaj, kad sam radila, pa bilo bi sad ovaj neprimerno da pređemo na intimnosti. Da. A drugo, kad sam radila s tobom intervju, koji si ti zaboravio, naravno, sad si mi rekao, baš strašno, ja sam tako ponosna što sam napravila lep intervju. Zaboravim intervju, a tebe pamtim. Dobro, tebe dobro, onda je na kraju tog intervjua postavilo jedno pitanje, da ti meni možeš da postaviš pitanje. I ti si pitao si me šta radiš večeras. Ali si mi bio rekao nešto mnogo lepo što bi volila da mi sada ponovo kažeš, jer očigledno čim si tada to rekao, ti znaš šta si mislio, a evo reći ću ti na šta se odnosi. Rekao si mi nešto o tome šta je to intervju. Intervju je duo drama i onda mi reci šta je to intervju, molim te sad ponovo, jer to je fantastično. Da, još uvek smatram da je to tačno. Intervju je u stvari drama, duo drama, za razliku od momo drame. Da, dobro. Ovo je duo drama, gde razgovaraju dvoje, to je drama između dvoje. Da. A znaš šta je ljubav? Da, sećam se. Sad se setim. To je rekao Roger Vajan, jedan francuski pisac. Ljubav je sve ono što se dešava između dvoje koji se vole. A duo drama, to jest intervju je sve ono što se dešava između dvoje koji žele da se predstave u što boljem svetu jedno drugom. Da. Tako da onaj ko pita, pokušava da bude pametan, obrazovan, da ima, da bude ciničan, da bude čak i superioran, da uhvati onog drugog u nekoj grešci ili u nelogičnosti, nedoslednosti, citirajući njegove ranije intervjue. A ovaj pak ja koji odgovara na intervjue, na pitanja, on pokušava se predstaviti u što boljem svetlu, kao vidi što sam ja fini. Da, rekao si u tom intervju, rekao si kad ste čuli da vam je neko pričao o tome kako je čačka nosili, na primjer. I kako je ubio baku zbog nasljeda. Ili kako je stigao mrtav pijan kući i povraća se na pragu. To su ti sve bio. Ili kako odvaljuje krompir koji se zapeka u plehu. Znaš ono posle pečenja? Ili jede i šerp. Da. Ili umače u tuđi gulaš u kafane. Ili jedeš i šerp kad si sam. Obožavam. Da, jel da? I u društvu. I u društvu, da. A ja inače, ja sam napravila ove moje emisije samo iz jednog razloga. Zato što želim da se ovdje događa ljubav po onoj tvojoj definiciji između mene i onoga koga dovedem na tu stolicu preko puta sebe. Ne želim da budem pametnija nego što jesam. Ja sam jako pametna. Naravno da sam užasno pametna i da se uopšte, ne ljutim na viceve o plavušama, a znaš zašto? Zašto? Iz dva razloga. Prvo, zato što znam da nisam glupa, a drugo, zato što znam da nisam plava.
Druga stvar, plavošin gen, znaš koji je? Pa ne. Hidrogen. Pa to je moj gen, da. Jeste. Da, ovo ti nisam rekao zlonamerno, budući da te obožavam nego govorim ti kao čovjek koji je bio sigurno više puta neko ko postavlja pitanja drugima nego onaj koji odgovara. Ali ja upravo ne želim da budem tako cinična. Moj prvi intervju sam napravio sa 16 godina, znači pre 50 godina. Sa kim? Sa George Skriginom, on je režiser koji je umro. Da, znam. I kako to mi je bio prvi zadatak, umro sam u strahu. Jesi umro? Kako da nis, pazi, režiser koji je napravio prvi film Jugoslovenski u planinama Jugoslavije zajedno s jednim Rusom, Preslavice, koji je bio jedan ozbiljan tip, fotografisao Tita u ratu, čuveni fotograf, pre toga baletski igrač, prvak zagrebačkog baleta i opere. Čudan čovjek. I ja njega da ga intervjuišem. On je već bio starac u to vrijeme i imao je 40 godina. Tad sam i oni od 40 gledali, samo što ne umre. Znam. Ja klinac i treba da mu postavljam pitanje, očajno. Tako da znam šta je jedna i druga. Napravio sam 1000 intervjua. Voliš to da radiš? Nekad sam volao, sada više ne. Sada volim ja. Eto, da, a sad vi mladi dolazite normalno. Da, jeste, mnogo smo vaša mladi. Vaša je budućnost. Da, baš ti hvala. Da, ja sam 10 godina stariji od tog starca koga si intervjuju, koga si imao 16. Ja sam, dakle, babetina. Kad si bio najsrećniji u životu? Jesi bio nekad najsrećniji? Da li sam uopšte bio najsrećniji? To sam tela te pitao. Pa, čitav život to je serija malih sreća i nesreća manjih ili većih, ali... Samo da znaš da Žilja tamo mrda glavu. Da. Ali sreća je takođe i jedan strah veliki. Jedan put kad sam zaista bio srećan, bilo je to na reci koja se zove Trebižac u Hercegovini, koja protiče pokraj Čapljine, preko puta Počitelja. I iz Počitelja smo otišli na tu reku da se kupamo. Bila sam u Počitelju. Preko puta je Neretva, a tamo je Trebižac, jedna savršeno kristalna reka, hladna, u kojoj smo hladili lubenicu, lozovaču, kupali se i pili je u isto vreme. I tu je bio pokojni, svi su pokojni. Skender Kulenović, pesnik, Zuko Džumhur i Nika Miličević, jedan stari pisac. I toliko je bilo lepo u toj reci. Ležati u toj hladnoj vodi, piti lozovaču koja se hladi i mezetiti lubenicu, ohlađenu, da sam ja rekao, Zuko, mene je strah od ove sreće, da li mi to zaslužujemo? A on mi je rekao najmudriju stvar. Rekao je, čovjek je stvoren da bude srećan, a ne nesrećan, to je jedna prirodna stvar i on se tako i ponašao. Ali uvek kad sam srećan, ja ne smijem li da kažem, jer istog časa ću da pokvarim. Uvek vrebaju neke... Bojiš se, u kom si znaku rođen? U znaku pitanja kod Saborne crkve, to je kafana u kojoj sam najviše sedao kad sam studirao. Desapareció en mí, aparecerá. Creyeron que murió, pero renacerá. ¿U kom si inače znaku rođen? U znaku ovna. A, da. Odznak bik. Pa, meni je znak bik. Tebi je znak. A poznak škorpija, da. A šta si po kineskom? Jedan... Ti si pas. Ne znam. Koje si godište? Ja. 37. 37? Da. Paco, ti si najjači znak na koji postoji. Najmudriji. Paco. Najmudriji. Ja, znači, prvi napuštam brod. Idem prvog u inostranstvo. Šta bi radio kad bi posle smrti mogao da biraš da se vratiš kao osoba ili kao stvar? Šta bi izabrao? Ja bih bio moj pas, mislim, Arči. Zašto? Pa zato što on savršeno živi, pazi. Hranimo ga, ne radi ništa za to. Ostatak dana spava ili ga vodimo u šetnju. I volite ga. I pari se sa lepoticama svoje rase. Kojemu vi dovodite?